Pozdrav tebi, dežurni ekipi televizije Pirot i naravno našim gledalcima. Javljamo se iz gradske uprave, naime javljamo se iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Mi smo već u našim emisijama najavili. Danas će gradska uprava, da kažemo građanima, predati na upotrebu uređene staze i dvorište sportsko-rekreativnog centra u Dojkincima. Sa nama je Nataša Stefanović, koordinator ovog projekta iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Dobro jutro svima, tako je, danas u 12 sati ćemo svečano predati na upotrebu rekonstruisani plato ispred karaule u Dojkincima, koji je urađen po projektu zajedničke prekogranične inicijative za stvaranje ekološki zdravog regiona, koji je grad Pirot radi u partnerstvu sa Tehnološkim institutom za akvakulturu iz Montane. Vrednost ovog projekta je 160.000 evra za grad Pirot, dok je vrednost građevinskih radova na dvorištu bio oko 68.000 evra. Radovi su kompletirani, ograđeno je dvorište, urađene su staze, urađen je dečji mobilijer, mini fudbalski teren, kao i amfiteatar, takozvana učionica na otvorenom, koja će služiti za različita predavanja iz oblasti zaštite životne sredine. Da li je konačno da je ovaj kompleks, da kažemo, zaokružen, pošto zaista je lep prostor i dolaze turisti? Tako je, kroz prošli poziv je rekonstruisana karaula Dojkinci, kroz ovaj drugi poziv Interregipa prekograničnog programa Bugarska Srbija rekonstruisano je dvorište, tako da sada sa zadovoljstvom možemo istaći da je ovo jedan zaokružen kompleks koji može da služi posetiocima i turistima našeg grada. Ali Nataša, to nije sve. Mi smo nedavno izveštavali, isto bilo je svečano otvaranje, odnosno predaje na upotrebu građanima rekonstruisane tvrđave Momčilov grad, i još su neki projekti završeni, da nije na odmet da pomenemo šta je sve bilo, znači kad govorimo o saradnju sa Bugarskom. Tako je, po prvom pozivu Interregipa prekograničnog programa, jedan od naših najvažnijih i najvećih projekata bilo je rekonstrukcija tvrđave Kale, rekonstruisana je tvrđava u potpunosti, takođe predata na upotrebu. Zatim završen je takođe jedan veliki projekat sprečavanje demografskog kolapsa u prekograničnom regionu, gde je partner bio Centar za socijalni rad sa opštinom Montana i gde je nabavljena veoma skupa, kvalitetna i moderna medicinska oprema i nameštaj za medicinske svrhe, koji su predati opštoj bolnici u Pirotu i koji su veoma značajni za čitav pirotski okrug, jer takvu opremu nemamo nigde, znači i poboljšan je na taj način sam kvalitet zdravstvene usluge našim trudnicama, porodiljama i deci koji borave u bolnici. Nataša, ova saradnja u okviru ovog projekta Evropske unije je veoma važna za Pirot. Mi smo, čini mi se, nedavno, ranije, kad smo radili priloge o projektima koji se realizuju, govorili o cifri negde, čini mi se, oko 10 miliona evra. Tako je, u proteklih 10 godina je kroz program prekogranične saradnje Bugarska Srbija u Pirot došlo oko 10 miliona evra. Realizovani su brojni projekti, kako iz oblasti infrastrukture, tako i meki, takozvani soft projekti, gde su napravljene različite strategije, obuke i tako dalje. Što se tiče novog poziva, možda... To hoću da pitam upravo, da otkrijemo vest više za naš program. Tako je, sa zadovoljstvom da istaknemo da je prošle nedelje održan sastanak gde je doneta konačna odluka o projektima koji će biti finansirani po novom pozivu, gde grad Pirot dobio jedan projekat za finansiranje. To je projekat razvoj IT-a u prekograničnom sektoru sa partnerom Matematičke gimnazije iz Montane. Vrednost ovog projekta je oko 82.000 evra i on će biti namenjen mladim nezaposlenim ljudima koji će steći obuke iz oblasti IT-a, koje je danas u ekspanziji u našoj zemlji. Da, bio ovdje i projekat vezano za IT ZIP centra, bio je konkurs za obuku, tako da se na neki način uklapa u celu ovu priču. Kad počinje realizacija ovog projekta? U martu se očekuje potpisivanje ugovora, ubrzo nakon toga i počinje realizacija projekta. Ja moram da kažem da još jedan projekat grada Pirota, to je izgradnja terena sa veštačkom travom, je na takozvanoj rezervi, znači čekamo i njegovo odobrenje, nadamo se pozitivnim rezultatima za neki mjesec, nadamo se da će i taj projekat proći i biti odobren za dalje finansiranje. Da otkrijemo, da kažemo, informaciju više iz, da kažemo, iz vašeg delokruga rada. Nije verovatno lako napraviti projekat i proći sve ove komisije Evropske unije. Naravno da nije lako, potrebno je, znači, pre svega imati ideju, zatim naći dobrog partnera, održati to partnerstvo, zatim ako prođe projekat, implementacija ovih projekata je svakako zahtevna, ali Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj ima dobar tim koji se trudi i radi godinama. Naravno, sve to ne bi bilo bez podrške našeg gradonačelnika koji nas uvek razume, država daje ideje i tako idemo godinama napred. Vama je, kažu ovde, da se malo našalimo, skučen prostor, tako da Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj će dobiti, nadamo se, uskoro novi prostor preko puta skupštinske zgrade. O tome ćemo mi naravno izveštavati. Nataša, tebi hvala i samo, znači, da podsjetimo danas u 12 sati otvaranje ovih staza. Tako je, danas u 12 sati ispred karaule Dojkinci, dobrodošli ste na otvaranje našeg projekta.
Hvala lepo. Eto, kolega Veljkoviću, čuli smo informacije vezano za današnji projekat, ali i za neke nove projekte. Zaista su, da kažemo, zaposleni u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj vredni i vredno rade i eto, da ponovim još jedan put cifru, za proteklih 10 godina u Pirotu u okviru ovog programa saradnje sa Bugarskom došlo 10 miliona evra.